Ok, pozdrav moje dragi lepotice, dobrodošli u još jedan video. Danas za vas imam dugo traženi, ekstremno traženi video, a to je zatvorim paletu. Pa mislim, totalno upropaštavam trenutak. Znači, danas ćemo da radimo recenziju ove Sleek Acid. Zašto to kažem? Acid palete. Oh my god. Koju ste mi tražile, znači ja ne znam koliko sam dobila pitanja, komentara, znači svega u vezi ove palete, koja je to paleta, kako, šta, gde. E, danas ćemo pričati o ovoj paleti, pošto sam je znači testirala protekle 2-3 nedelje koliko mi je bila u korpici i stvarno sam ja ono uzduž i popreko. I želim danas da podelim sa vama utiske. Ja sam ovako, pre svega da vam kažem, znači stavit ću dole link gdje možete je nabavite. Evo ja sad gledam na sajtu Makeup Plus, znači dostupna je, znači ima je. Ona košta 1400 dinara i možda kad ono kao pogledaš, jo, 1400 dinara je puno, ali zaista, devojke, znači ovo je kvalitet. Ovo je pigmentacija, u stvari, ajde, koliko je pigmentacija, nego koliko je to... ove boje, znači bukvalno ti ne, ja ne znam da li sam negdje drugdje vidjela da ima da se kupe ovakve boje. Ovo je to pod broj 1, je znači unikatna paleta po tome. Pod broj 2 stvarno je kvalitetna i dobiješ baš dosta proizvoda za te novce i po meni stvarno je ovaj potpuno opravdano da se častite ovom paleticom ukoliko to možete. Ja sam za vas napravila swatchove, ali pre nego što krenem u to, hoću da vam kažem jednu stvar. Ova paleta, znači onaj devojka koja kupuje ovu paletu, kupuje je naravno zbog ovih šarenih boja koje su ovako neonski i ne znam koliko će kamera to da prikaže, ali bože moj. Ali morate znati jednu stvar, devojke. Znači, ova paleta, gdje mi je sad, ne ide bez ove olovke. To je moja topla preporuka. Naravno da možete da je koristite bez nje, znači... može, jel? Ali nije to to, nije to taj utisak i nije to taj intenzitet boje. Znači, ovo je NYX Jumbo Pencil u nijansi Milk. Ajmo fokus. Vidjela ste ovo, znači koristila sam. E da, moram da kažem za ovu olovku. Mnogi devojke su me pitale za ovaj njen vrh. Baš sam dobila dosta pitanja, znači u vezi ovoga, a i sama sam se prvo bila čudila kad sam kupila, pošto je taj vrh, ovo ovdje čudo, onako skroz plastično i sjajno. I ti sad prvi put kontaš kako ću ja, ja sam pokušavala ovo da zavrćem, kao možda je kao taj neki retractable fazon, međutim ne. I dosta sam dobila pitanja kao kako vine, kako ovo se zarezuje, šta da radim. Ovo se zarezuje, znači kao svaka najobičnija druga olovka, evo sad ću vam pokazati. Znači, bukvalno uzmeš, znači, zarezač, staviš je unutra i zarezuješ. Znači, najobičniji mogući metod. Fora je tome što samo to izgleda kao da je plastika, a u stvari to je to neko drvo, šta već nema pojma. I ovo što ispada skroz onako mrvi, totalno je to nešto natrpano. Uglavnom, znači, ovo možete da napravite na Aleksandrovom sajtu, ne znam koliko košta. 600-700 dinara, tako nešto, ali bez nje stvarno vam ne bih preporučila da pazarite ovu Acid paletu ako želite da imate full impact. Sad ću vam pokazati i zašto. Evo, na ovoj ruci sam napravila swatchove, znači gore su prvih 6 boje u paleti koje su, znači prvo sam stavila ovaj Milk Pencil na ruku i onda sam preko njih stavila ove boje. A ovo dole je varijanta bez podloge, znači bez ove Milk olovke. I evo, pokazat ću vam. Znači, ove boje koje su mi na ruci su ove u donjem redu i izgledaju ovako, evo da vam pokažem prvo ovo. Znači, jedino koje je tu baš onako pigmentovan jeste ova posljednja azurna boja. Ove onako malo manje, ove koje su neonski su stvarno katastrofa pigmentacije, znači ne očekujte ništa, nikakav intenzitet bez ove podloge. I možete naravno koristiti onu avonovu ili bilo kakvu podlogu za kapke, ali ova bela ga razbije. Znači, ova je stvarno najmoćnija i stvarno izvuče sve te boje napolje. Evo, na ovoj drugoj ruci možete vidjeti ovaj gornji red boja. Evo ga. Znači, to su ove ovdje bojice. Malo ću ovako približiti da vidite.
Znači, eto, u suštini, ova koja je, ova srebrna koja je onako totalno, totalno sjajna, ovaj, je najbolja od svih. Ove koje su neonske, katastrofa. Znači, ovde sve prvo ide Milk Jumbo Pencil, pa sam onda stavila senke na nju. Evo kako izgleda. Još jednom da vam pokažem. E sad, ove, fora je što su neke od tih, znači nisu sve, ove neon su sve mat, znači sve koje su neon u ovoj paleti su mat. Ova ovde boja je predivna, moram da vam ju pokažem ovako. Ovo je duohrom. Predivna je, kao plava i ljubičasta, jako mi se dopada, mislim, jel, ljubičasta, baš čudno se meni svidi ljubičasta. Ove, znači, ova mi je zaista, zaista predivna bojica. Ove ostale su mat, oni kažu kao da je ova neka kao satinska, ali ne bi ja rekla, ovo je meni skroz onako ovaj matova bila, definitivno. E sad, ove ovde dve plave boje su totalno, znači, sjajne, pogotovo ova svetlija, znači ova ovde, ono baš, baš ekstremno. Ove, gore sad kad prelazimo, znači ova siva je totalno sjajna, ova crna je mat i ove, onako nije, mora i za nju da se koristi ova podloga. Jeste ona, evo ovako sad na prstu, jel? Ali pogledajte ovde, evo, bez podloge, znači nije toliko pigmentovana i skroz je mat, što je onako baš, baš dobro. Ove, sviđa mi se kombinacija koje su mat, koje su sjajne, znači ako možeš da mešaš i da praviš neke svoje. A ove ostale, znači posle sive su isto sve ovaj, mat, evo kako izgleda ova zelena i ovaj, ljubičasta, stvarno su predivne. Pigmentacija je odlična, ali mislim nekih boja ovako samo, bez baze, ali većina znači ovaj, mora da se koristi ova baza, definitivno, znači to je moje mišljenje, nekako sam to dobio taj intenzitet. Moram da kažem da je ova paleta, ovako još jedan ima faktor koji se meni jako sviđa, to je da doprinosi vašoj sreći i raspoloženju. Zato što ja recimo lično kad stavim neku do ovih boja, toliko nekako osjećam summer, toliko mi je to nekako letnje i morski, ne znam, nekako ima nešto ono, jako je veselo. Jer ono, uvijek smo navikli da koristimo one neke, ne znam, neutralne boje, pa jesenje boje, pa one neke tamne smoky, pa ne znam, zimske, bla bla. Ovo ovako je totalno tako utiče na raspoloženje, onako nekako, ne znam, skroz se raspoložiš. Tako da sam jako ponosna i srećna što imam u mojoj kolekciji. Svima je preporučujem, ali eto kažem, devojke, znači definitivno ove. Ako je uzimate, obavezno uzmite ove Jumbo Pencil, zato što ove, da biste imali ovaj intenzitet, jer stvarno su predivne i jako je dobro urađeno, recimo ova pink i ova ljubičasta mogu da se mešaju sa ovom ljubičastom, mogu da se prave prelazi, ove dve boje se isto slažu savršeno, stvarno možeš da napraviš hiljadu nekih kombinacija i ove i zaista je predivna. Eto, dragi moje, znači za 1400 dinara možete naći dole, ću vam staviti link ko je zainteresovan. Ove, niko me ne sponzoriše za ovaj video i tako to, nisam ništa dobila, se sam kupila i platila, bla bla, ako se neko pita. Ove, ovo vam govorim samo zato što ste mi to tražili u beskrajno mnogo pitanja u vezi ove palete i u vezi onih mojih. I u suštini hoću sam da kažem, znači ti sad nju kad staviš, to je onako, treba ti onako malo strpljenja za to, ti uzmeš ovu, ovaj Jumbo Pencil, namažeš preko cijelog kapka i izblendaš to sve, kao znači najobičniji onaj primer za kapke. I ovaj, i ti onda bukvalno onako pack on the color, znači stavljaš tu boju i stavljaš i stavljaš i stavljaš i blendaš ove dok ne budeš zadovoljna, znači intenzitetom po tvojoj želji, tako da eto, u suštini tako je ja koristim. I ovaj, i to je to. Nadam se da ste uživali, devojke, u ovoj kratkoj recenziji. Ljubim vas puno i vidimo se sledećem videu. Ćao! Obavezno lajkujte, širite, sabujte se, pratite me na Instagramu i tako to. Ćao!